Ajde, dok čekamo ovako, reci nam šta čekamo? Čekamo sada da startujemo vozilo, znači ovde otklonjeni su kvarovi, sad ćemo da proverimo samo to da možemo da ih startujemo, jer moramo da ih startujemo i u toku dana, popodneva, noći, znači non stop se startuju vozila zbog smrzavanja. Posle ćemo da vidimo, samo da proverimo ovo što su oni radili, da li ima curenja, nema i onda ćemo malo da ga vozimo, pa vratimo, pa sve tako. Da. Zbog mrazeva, zbog filtera, znači zbog svega. Jer smrzava nafta, smrzava sve. Uslovi su takvi kakvi su. Evo sad će ovaj drugi, dođemo. Evo ovo je vozač teških vozila, znači koji je tu kod nas sada trenutno. On startuje vozila zbog... Da ne bi smrzlo. Smrzavanja i zbog svega, evo sad će trenutno da startuje. Aj mi samo reci kako se zoveš i na kojim poslovima radiš inače. Dejan Mitrić i vozač sam teških vozila 26 godina. 26, znači aj nam sad ti, Buza nam je rekao šta, znači moraju ova vozila sva. Da se startuju i da se voze. Da ne bi zamrzla hidrolika i vazduh i nafta. A koliko si u rudniku? Pa 26 godina. 26, sve vreme... 20 kalendarskih sa beneficijom i sve vreme kao vozač. Kao vozač, da. Teških vozila. Svaka čast, hvala ti. Molim. On tu tako malo radi i posle ide... Da, radi u mestu, onda sad koliko nam mogućnosti dozvoljavaju, pošto nisu prohodni putevi preko kopa. On ide tu malo do drobljanja pa se vrate nazad, znači tu ih šetamo malo čisto zbog pomeranja, zbog pokretanja svih sistema. Ovako će da rade sada jedno pola sata pa ih parkiramo pa onda opet tako. Noću isto tako? Danju, noću, non stop. Mora zbog smrzavanja, jer su jako niske temperature i nafta smrzava. Evo nas opet sa Koljom. Kolja, reci nam, zvao si nas da vidimo tvoju korpu. Moju korpu. Reci mi malo o tvojoj korpu, šta radiš trenutno? Ja sam je kupio. Pa ništa, sa kolegama, mehaničarima, sklopili smo ovu korpu, kao što vidite ovde, bez njihove pomoći, bez timskog rada ništa ne bi mogli da uradimo. Jer ja i varioci faktički ne bi mogli to su veliki gabariti kao što vidite. Sve ove boje farbe mora se skinu, radi varenja i tako. Reci mi, je li ona spremna za... Ne, imamo još rada tu, međutim ovo vreme je malo hladnije i tako da nas malo sputava u radu. Znači imam dva varioca ovde, sad ćete ih vidite, Zorana i Mensura, sad će doći oni da ih snimite, da nešto kažu i oni. Imaju tu još neke finece da se završe i poslije idemo na prednji deo korpe. Kad se prednji deo korpe zavari sve kompletno, kad se postave tamo neka rebra, onda je korpa spremna za okretanje. A pre nego što se šasija tamo kompletira, kompletno se postave gume i tek onda se diže korpa na kraj. Dobro, hvala ti, možda dođemo opet kod tebe. Sad će moji prijatelji da dođu, oni su malo smržljivi, malo su se zaledili, ali sad će doći oni. Dobro, pa ćemo s njima. Da. Hvala ti. Evo nas sad sa kolegom, koji se zove? Dobar dan, ja sam Mensur Piro, VKV varioc iz Pusa. Vidimo da imaš lepu uniformu, to je uniforma. Pa to je od ove korpe što radimo Belaza. Sad mi kaži šta radiš ti konkretno kao varioc na ovoj korpi, naravno. Da, to je, varimo ove prečage tu što su, sve što treba se radi, radimo to. I koliko godina radnog staža? 20, ova mi je 28 godina radnog staža imam. Isto si kao i ovaj tvoj kolega varioc, malo stariji, na terenu stalno, sad si u Novom Seresu. Idemo, ja sam iz Puse i ovde sam došao na ovu montažu, pa gde god nas šalju, gde god nas teraju, mi idemo. Dobro, hvala ti puno. Hvala i vama. Evo smo ovde pored Gredera, reci nam malo o njemu, ima jedna priča o njemu, tako dugo nije radio.
Da, on je imao, bila je prvo jedna havarija, trap prednji je bio slomljen, pa su to majstori namestili sve. Sad zadnje što je bilo, znači motor na njemu je bio problem, pa su sad zamenili motor, danas je ugrađen motor, završeno sve, sad je startovan, rade se one zadnji testovi se rade, provere i ja se nadam da će danas da izađe. Znači to je najneophodnija mašina, da kažemo, u rudniku, ona je za čišćenje puteva i sve posle buldožera, znači ona je jedna od bitnih karika. Da, naročito ovako. U ovakvim uslovima, kao što kažu, i Da, čekao sad- i vozili sve živo. Da, sad su otežani zimski uslovi, znači on je taj ko treba da pripremi puteve, da očisti, da, što bi mi rekli, ispegla put. Hvala ti. Evo nas sada malo u pauzi sa čovekom koga smo hteli da snimimo kad je bilo prošle godine 50 godina rudnika. Čovek koji je na isti dan, iste godine i istog meseca napunio isto 50 godina kao što je napunio i Život. naš rudnik. Molila bih da nam se predstavi i da nam malo kaže nešto o sebi, znači kada se zaposlio, gde je sve radio. Izvoli. Ja sam Dragiša Đurić, zvani Gile. U rudniku sam 32 godine. Od početka, čim sam školu završio, zaposlio, bio sam stipendista rudnika i tako da sam se odmah zaposlio. Tu su mi, što kaže, i roditelji radili. Otac mi je bio bagerista 40 godina. Rođen sam na isti dan kad i rudnik, 25. juna 61. Inače sam ovde radim kao automehaničar na održavanju teških vozila, a završio sam mašinsku tehničku školu. Radio si sve vreme ovde u servisu teških vozila? Da, tu sam i posle škola i za vreme škole na praksi bio i tu radim već 30 godina. Bio sam 20 godina kao tehničar radio i 2002. godine prešao sam u mehaničar. Dobro, Gila, reci nam, znači, da li je ajde, škola je škola, pa sad voliš, ne voliš, pa da li su, recimo, da li je otac uticao na tebe, s jedne strane, da završiš da radiš u rudniku, znamo da je rudnik tu, da je mnogo ljudi zapošljeno u njemu. Sad, da li si od početka volao taj posao, da budeš iskren, ili si ga, ono što kažu, vremenom zavolao? Pa u ono naše vreme onda je bilo zlatno vreme, da kažem. Jer odmah smo, što kaže, i za vreme školovanja i posle škole znali smo da ćemo odmah posle škole da se zaposlimo u rudnik. Nismo morali da tražimo posao kao naša deca danas. I toliko je bilo, što kaže, otac i ja i brat smo bili, nismo mogli dalje na školu, završili smo tu srednju školu i zaposlili smo se u rudnik. Da, bilo je zlatno vreme, bilo je puno ljudi, a sad nas, ja kažem nas, pošto smo i mi ovako jedan deo rudnika, često smo tu sa vama, baš nas je malo. Reci mi ovako, decu imaš, porodicu imaš, da li možda neko od njih ima želju da isto bude? Jesam, oženjen sam, imam 2 sina, jedan sin mi je na Šumarskom fakultetu u Beogradu, drugi sin mi je završio mašinsku tehničku ovde u Majnjapeku i evo ne radi nigde. Iako sam ja Majda Pečin, iako radim u rudniku, nisam mogao sina da ubacim momentalno da radi u rudnik. Ne znam da će uopšte da dođe. Vidjet će. Dobro, mislim da će to što kažu i da se neke stvari promene, ali evo treba ljudi gde god odemo, treba mlađe radne snage, pa verovatno će to da se desi kod tebe. Reci mi ovako još nešto, da li pamtiš ljude recimo koji su te učili poslu kada si došao kao mlad? Da, pamtim, tu je bilo što kaže jedna smena, bili smo u 2 smene, jedna smena je imala oko 45 radnika, druga smena je imala isto 45 radnika i plus su radnici koji su bili u prvoj smeni, sve su to bili majstori, neki su bili za vozila, neki su za motore, neki za hidroliku. Bilo je različitih majstora od koga smo, što kaže, i učili taj zanat. I sad kad izađeš ovako i kad se sreteš sa nekim problemom, dobro, sad si što kažu već sam svoj majstor, ali desi li ti se da nekad pomisliš šta bi uradio taj neko koji te nekad uči i kako bi završio taj posao? Pa
Bili su, ja mislim, ranije su bili jači ti majstori nego što danas imamo. I mogli su da otklone razne kvarove. Dok sad malo mi više idemo okolo da bi došli do konačnih kvarova. Da, pa dobro, takva je situacija, takvo je vreme. Nikad se nema para, mora da se krpi ono što je već krpljeno i tako dalje. Dobro, Gile, hvala ti puno, a kasnije ćemo da vidimo i gde radiš i malo da te snimimo kako radiš, s obzirom da smo sad malo ušli ovde da se ugremo. Hvala ti. Molim, prijatno. Evo nas ovde sa još jednim radnikom u servisu teških vozila. Čuli smo da ove godine ide u penziju, pa bih ga molila da nam malo više priča kad se zaposlio, gde je sve radio i naravno prvo kako se zove. Tizmunar Đorđe, od 76. sam na održavanju buldozera. Sve vreme. Cijelo vreme, da. I samo mi reci ovako tvoje znači, viđenje ove godine, što kažu Bože zdravlje, ideš u penziju. Bože zdravlje, ja kažem, ali žao mi je što malo nas ima, ali dobro. Bada će da budu ova deca da se zaposle, šta ja znam. Žao mi je. Nema ko da radi. To je najveći problem, mislim, na održavanju. Malo nas ima, nas 5, to je malo. Reci mi konkretno tvoj posao, evo sad smo ovde kod ovog redera, tako? Jeste, on je smrzo, pokušavam sad instalaciju da odmrznem, da bi imao šta da radi. Da, Buzda nam je pričao da dugo nije radio. Dugo. Taj reduktor, vrisno, crkve, šta ja znam, sad motor napravili su ga majstori, sad nastupamo mi sa održavanja da odledimo instalaciju, da dobije vazduh, da bi mogao da ide u proizvodnju. I na put, normalno. Pošto si najstariji ovde, reci mi kako si zadovoljan, da li si zadovoljan s ljudima s kojima si radio i koje si verovatno i učio, pa ostaju iza tebe? Ma ima par momaka, svaka im čast, dobri su, vredni su, ali kažem, treba mlade snage, bar kod nas ovdje, jer malo nas ima. Desilo se šta se desilo onda, što kažu ne povratilo se i nadamo se da će sad to da ide nešto sasvim drugačije. Evo ovdje ćemo kasnije da snimimo isto mlade ljude koji su skoro primljeni ovde, pa se nadamo da će toga da bude... Bože zdravlje, ja se nadam da će bude bolje jer rudnik ima perspektive. Da, i bez rudnika ne bi mogao ni sam Ajdanpek da opstane. Hvala Bogu. Hvala ti lepo i neka ti je sa srećom penzije. Hvala, prijatno.